2. 3. Pa gde ovde, gde to piće? Pa dobro, 21. počinje ovde kod Hayata, pa 22. 3. Pa onda ide ovde 28. onaj televizorka tamo i 30. Beogradski blokovi. Si 28. tu kod televizorke, a? Da, 28. je ovamo, ovde su 24. 5. 6. pa onda ide 28. 29. i 30. tamo. Lenjina, pa onda ovde ima španskih boraca, bulevar umetnosti, ovde levo. Mislim, dobro, je Beograd nije komplikovan što se tiče ulica, ali problem naći broj. Broj, a? A brojevi su razbacani, pogotovo tamo u blokovima i ono, tamo je baš umetnost naći broj. Mali ali lud! Mali ali lud! Mali ali lud! 20, mali ali lud! Mali ali lud! Na mirnoj površini ustajale smrdljive vodene mase po koje se uhvatilo zelenilo. Pojavilo se i iskočilo nekoliko talasića, žudeći da se otmu, da polete nekud više. Stipe Šuraj žive u bloku! Crvena i žuta trafika tamo, ovde znači do malog mosta tamo između 28. i 29. Tu se gradi 29. B, tu je isto znači tržni centar i to, ovde sa 30. granica Novi put i to je to otprilike. I tamo Avramcić ima na uglu. I koje su glavne ulice, ajmo brzo? Glavna ulica je Bulevar umetnosti i Bulevar Ravnoja. Hošiminova. Hošiminova, a? Da. Koji je bio taj Hošiminova? Otkud znam, neki Kinez. Ovde je nekada glavna fora bila da se popneš na 7. sprat i da se vaćariš sa rivom. To je bilo ono. A šta je 7. sprat? 7. sprat, tamo nema ništa, znaš, gore, na vrhu. Jeli, a kakve su zgrade ovde? Četvorospratnice, petospratnice? Pa evo viš, 7 spratova. Sve su 7, a? Imaju 6 i više ono gde je gore nadograđeno. To je 7. sprat, znači sve su 7-spratnice. I ima 7, sve je u znaku sedmice, ima 7 zgrada, 7 spratova, po 4 ulaza. Ja mislim 72. A koji si godište? Ja 4. Tako mi 74. Čale rekao, 70, ja mislim drugi 4, ne znam kako majke. Ne, ozbiljno. Ali ne znam, nisam siguran, otprilike što. Ali se brzo vratiše masi, zelenilo opet sve pokri, a mirnu površinu ništa više ne uzdrma. Nikakav se talas više ne podiže. A gde ide tvoja riba? U Rade Domanović? Da. A ti? Ja. Koji jezik učiš? Francuski. Ozbiljno, ajde si nešto francuski. Pa ne znam. Pa kako ne znaš, što nisi naučio, a? Čekaj, ja znam, merci, ne znam, merci znači hvala. Lekol, škola. Kako? Lekol, leba francuski, to je dosta jezik. Najjače. Pa nema šta, ali 30. Pa i 30 Tu je i 29 i 29, odmah je posle 30. ali nema više one surevnjivosti, frka i tuča, Pa nema. ponekad. To je bilo pre par godina. Bilo je nekad. Pa šta je bilo? Pa tuče. Ima i raketa, evo, popularna raketa na Novom Beogradu. Ovo je ovdje trenira put. Ovo je, samo što... Je, snimite gaći obavezno. Dobro, da, kako je gaće, nego šta je bilo? Šta je to raketa? Raketa je simbol 29. Što je ono simbol? Raketa je najpoznatiji u 29. bloku. Šta je to, brate, raketa? To je pogled, slobodno. To je ludnica. Ovo, a? To leti... Nekad je radilo. Nekad je radila, da. da bude, nego se nije im svidela lokacija, Da. malo su odselili. Snimite gaći, obavezno gaći, pogledajte gore. Snimit ćemo Stojeće jedno 2 godine gaći. Ali glavna animacija leti su kockice. Blok 30 nije postojao, nije postojala akademija, Fakultet dramskih umetnosti se tek tad gradila i mi smo to zvali Kartagina i tad su Pony Expressi bili žešće, popularni. Imali smo stazu smrti koju smo vozili bajseve tamo po Kartagini. Znači, ovaj blok nije postojao, postojale su televizorke tamo, blok 28 i posle toga se izgradio ovaj blok, 29.
Međutim, kao što sam rekao, ovo više nije predgrađe, ovo je... Tu je hala, tu je hala. Ono, ovde biće centar Novog Beograda. Opušteno ludnica, rekao sam sve, blejačine. Šta radite po cijel dan? Ništa, učimo, pohađamo školu i tako. Kako se dolazi ovde iz grada? 60 eura. A kojim? Možeš kojim hoćeš, stavi si odakle ideš. Aha, dakle, do Jačine. Po 67 staje tamo. Da. Uglavnom 67 mislim da što najbolje Možda staje. 30, 16, Ali se uglavnom ide do 30. i onda... Pa da, ali sad će da uvedu ovde liniju jednu koja će do sama centra. Kako se osjeća zadah ustajale vode koja se ne miče, davi, guši, vetra daje, da krene nepomičnu trulo masu. Nigde vetriće. Poštovani gledalci, prisustujemo na meštanju satelitske antene u bloku 29. Lever smrti, ova ulica pred autoputom. Evo ti ga vrati grafit od ciktaša. Aj svi da pređemo. Prođite po mraku, mraku. prođite po mraku, pa ćete vidjeti zašto je Bulevar smrti. Dobro. Evo ti ga Evo vrati. najbolji grafit. Od ciktaša. Ovo ti je ciktaš. Dakle, poštovani gledalci, ovo je drugi deo nameštanja satelitske antene. It's just the radio. Ovdje se najviše bleji, blokom se najviše bleji, znači izađemo svi, ovdje ispred nas je 20-ak i sad blejimo nekad dođu neke devojčice sa strane i tako zanimljivo. I sa koje strane? Pa iz 28. iz 30. 23. Pre smo igrali Dok lastiš. su bile manje, igrali smo lastiš. Sad Sad smo kad je prestali toplo, jer je- igramo odbojku, a ovako kad je hladno šetamo. Svađali smo se uvek, igramo i tenis i to. Najlepše devojčice u bloku, zavisi koje godište ima. Ajde pričaju po različitim godištima. 84. ima dve lepe sestre tamo iz sedmice, a onda iz šestice koje lepe. Šestici nema omladine, to je penzionerski grad. Bogaće na drvetu njene. Iz dvojke Panta, Panta definitivno iz dvojke. A ko je najbolji frajer ovde u bloku, da? To teže malo. Pa dobro, imate neki simpatije. Dobro, dobro. Trenutno ne. Trenutno ne. Smišljali smo pesme za dečake i tako, razmišljali sve. Kakve pesme? Pa ne bismo da pevamo da nas ubiju potom. Iz trojke Jana, eno je tamo. Jano! Dobro, krenu da se pobegne. Iz četvorke Happyjeva sestra. Ne, moja sestra. Iz četvorke Milena i Jelena i tako. I Olja Ljabu. Olja Ljabu. Mislim da su ove sve najlepše ili zauzete ili su u krevetu sa momcima, što je najpametnije, evo. Maja Dedić, Plavuša u kojoj sam ja bio zaljubljen. Keti, koja je trenirala ritmičku gimnastiku. Mali Halilud, mali Halilud. Najbolji na svetu, 292. Koja miljen, još jedno. Najbolji na svetu je B92. Go again, back to the roots, back to the roots. When will it stop? Now what? Sound of my DJ cuts, Terminator's back with some old fool's track. Kad nas mrzi da idemo preko mosta, onda pretrčavamo ko klinci kad smo išli u školu, razumeš? Kapiram.
A tamo je Rade Domanić, samo u ovom bloku. Iza ove... Ovo je već drugi blok, a? To je 28. To mi ponekad zovem prokletije, jel tako? Ne, solitari su prokletije, ovo su televizori. Koji grafit? Drogom protiv trojke. Božo Marjanović, bivši bokser, dik ovog bloka, propala mu, mislim nije propala, završio je čovjek karijeru i odo se poruku. Sad se bavi alkoholom. Da, i Božo bio zaspao na klupke, napio se, znaš, i došli još dve pijanice, vidjeli ga, oni mislili da je umro, i prekrstili mu ruke i stavili belu sveću među ruke i kao zapalili ga, čovjek odali poštu i to. Ne znate o Miletu Taliju, evo. Ozbiljno, to je najjači lik, ima jedno 50 godina, najjači lik u kraju, pa on se napije. Bog da mu dušu prosti. Pospava tu na sred poljana u snegu, mislim, svaka njemu čast. A ovako sportisti iz bloka, ima neki sportisti? A še njega ovako neki poznatiji ovo. I on je baš nije mnogo poznat. Manojlović. Ko je Manojlović? A bio je u Obiliću. Brate, koji je to klub je? Obilić je. Da, znam. Igor Milanović, najbolji vaterpolista sveta je. Odavde, a? Odavde, da. Ko je Đorđević? Saša Đorđević. On živi u sedmici. Živi u sedmici, još uvijek žive. Varda živi s osmom. I Ček je isto. Peđolino iz četvorke. Peđolino iz četvorke, a što vidi Peđolino ovako po bloku? Ništa, ne viđamo ga u poslije vreme, ali on, juri mlade devojčice. Trut ovde živi. Rambo bumljar. Sektaš, toga je on prosto sektaš, Šone dođi vamo, Šone. On ga je prosto i on. Prvo ga sektaša nije dolazio u školu uopšte, ne zna se gde, ne zna se šta je radio i oni su rekli da je u sekti i tako. Ajmo, brate, šta je radio taj sektor? A dekalo, ludak. Nije dolazio u školu. Da, nije dolazio u školu, imao bre 300 nešto opravdanih i mi zabrinuli se. Ja, da. Za druga. On i još jedan ortak, ne, sekti. I nosio neki Amailije, neku sektu ustanovili smo nosio. da je sekta. Zvali ga sekta. A dobar je dečko ovako. Poznati njegov grafit div ili... Da, dobro. Evo sad ću vidjeti u PKB. Onaj grafit na kraju PKB-a. 29. je, znači, najjači blok ovde na Novom Beogradu, najjači kraj. Ovde svi, znači, smo prijateljski raspoloženi. I evo ovde smo se potpisali, mi svi iz ove ekipe, evo ga moj potpis ovde. To smo ponosni što smo mi ovde i stariji smo, evo oni nas svi moraju da nas slušaju, znači nas je red patrijarhalno vaspitavanje i mlađi slušaju stariji, to je sve dobro sada, ko što i mi slušamo one starije druge. I eto, to je od mene. Da, ja se potpuno slavim s mojim kolegom. Ćemo mi poslije, naravno, nas dvojice sigurno. Mi blejemo, on bleje, ja blejem. To je pravi menadžer i gotovo. Gotovo imamo već pesme, imamo već studio, da već sami nešto pravimo. Nema gde da se bleji, znaš. Ima tamo ona hamburgernica, Avramčić, cer, ali to je malo tu, uglavnom ništa. Pa kako se snalazite? Idete uveče u grad i to, a? Pa idemo uglavnom vikend, petkom i subotom uglavnom. Ovdje se najviše bleji, blok se najviše bleji, znači izađemo svi, ovdje ispred nas je 20-ak i sad blejimo, nekad dođu neke devojčice sa strane i tako zanimljivo. I sa koje strane? Pa iz 28. iz 30. 23. 24.